Ovo je stan porodice Spasić. Teren njihov svakog dnevnog nerazumevanja. Mesto da problemi svakog od njih izbijaju u prvi plan. Ali ipak, verujte mi na reč, rješenje ovih problema vrlo su jednostavne. I bez obzira da li ste roditelj ili dete, možda baš u ovakvim situacijama prepoznate sebe. Idemo. Majko moja, pa što da radim sa tobom? Čim krene ovo je stan porodice Spasić, znači da će sada nas snimati. Mama, on tari da pozovemo telefon. Sutra rođendan, može? Sutra daju rođendan, sutra ćemo da ga pozovemo. Važi? Sad ću još malo biti. Mama, kad na žarskoj kosi nosi crno. On je vuči gore, vuči, piletina i tako dalje opet. I tako dalje. Dobro. Pa onda levo i desnu stranu. Ahmede, dođi kod nas. Ne. Ahmed je trenutno zauzet. Zauzet, ne si šta. Pa ti ga pozovi, neka dođe. Idi na vrata i kaži Ahmede dođi kod nas. Ahmede, dođi kod nas. Idi tamo, na vrata, u njegovu sobu. Ajde! Če mi to baš vrati? Idite, če te zove snimano. Če me zove lupi vrat, on pa še piše. Eto. Ovdje je pribar svetske. Vidiš? Evo decu. Pogledam. Nemoj da mi krećeš glavu. Mište da me zovneš? Mama, moram da zovem fiksni telefon na Facebook. Ahmede, polako. Neće da me zove više. Neće mi pogledam. Koliko mene. Evo keksom da izvadim. Stava je ovdje sa telefonom i kaže Ahmede da pozoveš da dođeš kod nas u sobu. Ja sam mu rekla idi tamo na vrata i pozovi Ahmede da dođe. Neće u lice da me gleda, šta da me zove? Pa proći će ga, to ne išla mu je faza. Ahmede, Ahmo, njima to ne vaze tu kod te faze, slušaj, uvijek. Ali on je hteo namerno da lupi da bi izazvao tu reakciju jer pravio onaj film njegov. Znaš porodice Spasić? Znaš? Ovo je stan porodice Spasić i da je snima na sve kući. I onda on voli kad se ti ljutiš za to je lupio vratima. Ali pa proći će ga to, Ahmede. Zauzeta. Proći će to. Je, stvarno se okreće glavu, da reći da ga pogleda. Krije se, zamisli. Mislim da je ovo veče kada se zadrugari, malo zadrugara dobro drži. Baba, ja mislim moram da kažem da se slažem da je Hrvatska država u hrvatskom kosturu Mila Đukanovića stvarno hrvatsko čovečanstvo. Pa, mama, moram da kažem da se slažem da je Hrvatska država, da je Milo Đukanović. Samo malo podigni telefon. I eto se predsjednica u Srbije, Aleksandra Vučića, da se obzir čovečanstvo. Okej, slažem se i ja. Mama, ovdje samo koridor 10, samo od Ljiga do Obrenovaca. Razumeš? Razumem. Pa mama, ode Tarika Brazilu, va? Nisi bio dobar, nemam pojma. Mama, šta da radim s tobom? I love you. I love you. Volim te, mama, hvala. Ja tebe. Mama, samo da odem, tamo gdje, samo moment.
Pariza. Mama, tamo gdje je Pariza, sve strane. Dobro? Baba, evo da krenemo seriju. Jel bi voleo da putuješ negdje? Voliš li da putuješ? Da odeš negdje preko granice? Granica. Da pređeš granicu? Da pređeš granicu. Pa kad prođe korona, onda ćemo da putujemo ako Bog da. Može, važi. Baba, nezadovoljstvo. Mama. Ovo dobro što niste vidjeli, jer bi vrlo brzo postalo viralno. Krećemo sa pitanjima novinara Darko. Na mestu svetu. Mama, moram da se pohvalimo ovu knjižicu, mama. Evo ovu Bell Lab laboratorije. Čekaj. Ne, zato što sam generalno po prirodi Mama, nemam kredu. bolje, vrlo brzo, a iako mene Mama, kuku meni. Više nego dovoljno Mama, nemam kredu. mogu da Gde ti je kreda? novinare, ali Nemam kredu. Nemam tap. Vidi tamo. Vidi kredu tamo iza kauča. Iza kauča, samo za koje Tamo iza stuba. Idi potraži da li je ona posuda s kredama tamo iza. Idi tamo skroz, još pravo, ne, još gore, pravo. Tamo, idi do prozora. Vidi tu iza kauča, vidi tu Etu. ali tu posuda sa kredom. Posuda za kredu. Loši. Ima li posuda sa kredom? Posuda sa kredom, jeste. Ima ili nema? Ima li? Nemam. Nema. Bože. da se uozbiljimo i da govorimo o nekim ozbiljnijim temama. Naravno, poslije još govorimo o svom odnosu sa Tarom. Čekaj, mama, stanite. Evo je posuda s kredom. Posuda s kredanje. Ti Tara ste imali jedno od najbitnijih stvari tada. Ti si, između ostalog, tada u garderoberu rekao da si ti njoj zapravo samo reality igra, da te je ona nazvala žene, da je uništila život, takođe Mama, izgledate kao $1.000.000. Radio bih vas rasitio i trošio na te nane. optužbi na Tarin račun. Čime te to te noći najviše... Usta! Eto, prosto je sve to rekao. Hoćeš da i ti da namažem tako usta? reaguje. Hoćeš li? Neću da čupam sad sebe nešto i da kažem kao u besu umem svašta da kažem, ali stvarno umem u besu svašta da kažem, ali između ostalog, pa sam taj odnos, ta Vladimir, ta relacija uopšte, to mi se uopšte ne sviđa, to sam milion puta Tari ponavljao. Vlada i ja kad imamo naše neke rasprave, mi to nekako umemo i da hendlujemo, imamo čak nekad je i simpatično, nekad i nije, mislim više puta nije, ali opet kažem, suzdržani smo da ne izjavimo uopšte neke reči koje su bespotrebne, tako da Jel okej? Jeste okej. Nikakav, ali te naše rasprave da ostanu samo naše rasprave. Sad, od kad sam ušao sa Tarom u vezu, naravno da svako sebi može da da za pravo da preko Tare mene bocne, što je logično, što tako bi svako radio. Imaš, evo da ti pokažem. Tako da Vlada to nešto Čekajte. Ovo je takozvano burence. Burence. Ne znam da li se vidi dobro. Sad se vidi dobro. Dobro. Mi ga zovemo burence. I to je mast na bazi meda sa mirisom borovnice, koja je jako dobra. Da namažemo usne kad nam ispucaju. I da namažemo neke prevoje koji su rasušeni. To je burence koje košta $200 i traje jako dugo. Da li ti je sad lakše? Lakše ti je brže. Baba, evo gledam seriju. Nije to neka zabrana ili neka moja bolesna ljubomora ili ne znam šta, to je više zbog toga da... Evo. Mama, baba moram da transformirati u lenjera. Baba mora da se transformira u drugu sobu. U drugu sobu. Yes. Mora da radi, a ja i ti ćemo ovdje da sedimo, okej? Okej. Zato mi treba odmor psihički. Tako da sa Vladom svaka rasprava ume da traje dugo i Vlada je neko ko je inteligentan, tako da... Mama, treba vremena. čoveka. Iz tog
razloga Tari govorim, nemoj to da radiš, nemoj to milion puta, a Tara je neki Treba vremena računati o njoj. to radi i uporno izaziva, dolazi kod Vladimira Reci. se da pokazuje, ne znam, šta god da pokazuje, srednji prst ili... Da li je okolo ili tamo? Tamo. Skače, komentariše, ma ne na tebe, Opet. bilo šta... Šta tražiš? Bilo kako Vladimirovo izlaganje, eto Tara je tu da nešto dobaci, da prokomentariše. Mama, evo karte da zvadim, može. A nije to pozdrav, nego eto, Karte iz fioke. Vladi da se Jeste, iz fioke karte. porečkamo i da dođemo na Aj, neku aj, raspravu. aj, aj. Ne znam ja kako to dođe. To je ono što meni smeta. Treba vremena računati i njoj. Radio ne samo to večer, nego i par večeri pre toga. Hotel Oksa. Moram hotelu. Da ti kupim, moram hotel. Čisto da je ubacimo tu Da ti kupim hotel. Da ti kupim Ali hotel. hotel je skup. Skup se hotel, molim te. Prestani da pričaš to gluposti. Prestani! da se ne sređuje, ne znam ja šta tačno, konkretno kakva izjava. Tako, to je danas jedno fantastično.